Koja li je tajna konstruktivnog stylinga? Pa možda na to ima odgovor Meghan Markle. Barem tako pišu domaći mediji. Ana Đurić Konstrakta danas je u belom kompletu prošetala tirkiznim tepihom na svečanoj ceremoniji otvaranja ovogodišnje Eurovizije i sve prisutne oduševila stylingom, piše Kurir. Konstrakta se pojavila u belom kostimu, imala je beli šešir na glavi, naravno tim oko nje je bio crnom kao i uvek i to, ali svi su gledali u jedno, a to je taj šešir i taj styling koji smo već videli na Meghan Markle. Nakon što se Konstrakta pojavila, mnogi su na društvenim mrežama uočili zaista veliku sličnost između ova dva stylinga, a verovatno je Konstrakta namerno obukla outfit koji je Meghan ponela još 2019. godine povodom dana Commonwealtha u Westminsterskoj apatiji, još kad je bila u kraljevskoj porodici. Komentari glase: Konstrakta je obukla Meghan, bože, kakva dama. Koja li je tajna stylinga Meghan Markle i tako dalje i tako dalje. Ono što je interesantno je to da Konstrakta malo i liči fizički na Meghan Markle. Možda je baš zato napisala pesmu u njoj, negde na nesvesnom nivou. Imaju te sličan oblik glave, slične su nekako, imaju tu crnu kosu. Sad, da li je ovo bio marketinški potez Konstrakte? Sigurno da jeste, zato što nikad je nismo videli ovakvim outfitima, a šanse su velike da pobedi Konstrakta ili bar da bude, ne znam baš da ćemo pobediti, pošto smo mi, ne znam koliko nas vole u svetu, ali što se tiče kladionica, ona se super kotira, mogu vam reći. A trenutno Konstrakta se nalazi u Italiji, malo može se reći da ima tremu. Danas je za K1 televiziju rekla da lično i ona i svi oni se drže prvog polufinala, ne razmišljaju dalje od toga, zato što uopšte nisu sigurni u to kako se te kladionice poklapaju sa realnom prognozom, kaže Konstrakta, i kaže: ja se bojim visokog leta i niskog pada, jer ovaj nastup je sam po sebi ili će biti prepoznat kod publike da se sklopi kao neka priča, ili će biti fijasko. Rizično je, ali ako uspemo samim nastupom da dopremo do publike koja nas ne razume tekstualno, onda smo u finalu, rekla je Konstrakta. Pa naravno da ćeš Konstrakta biti u finalu, čoveče. Ne znam da li je 10. fazom na kladionicama, tako da za nju nema zime. Sad, kako ćemo završiti u finalu? Boga pitaj. Svakako, Konstrakti je super to što je prirodno chill i flegma, pa se neće puno stresirati. Šta vi mislite, kako ćemo se mi plasirati na Euroviziji? Da li ćete gledati? I da li se možda Konstrakta čula s Meghan Markle? Pišite mi u komentarima i subscribeujte se na Trending.